Još malo pa gotovo. O, radimo na tome. Svaka čast. Hvala vas, kažu da je dobro. Da bude gotovo. Direktor kaže da odlično radite. Trudimo se da završavamo. Što pre? Da, pa dobro moramo. Pa idemo dalje. Pa šta ko? Jeste zadovoljni kako je Pirot? Svi su zadovoljni da što smo radili. A? Kad je dobro sad. Svi, niko se ne želi. Sad sam, ne, vi kako ste zadovoljni Pirotom? A, zadovoljni. Jel tu živite ili putujete? Ne, mi smo ili smo tu, stanovali smo. Pa sad imamo jedan dan da završimo put i 13 dana. Išli, ja, Tina, znam. Sad se razgovaram s direktorom javnog preduzeća, on kaže da je odlično urađeno. Najbitnije da su zadovoljni ljudi. Odlično. Bravo. Još. Kako ide posao? Sad je vreme dobro, kad je vrućina teška. Da. Svaka čast. Završavamo. Još malo, a? Sutra, da. Sutra gotovo? Da. Ukrajanje je komplikovano malo, a? Pa malo. Molim. Tačna umera. Posle pesak, a? Da, da, kvar se pesak. Prvo se stegla i žabo. On stegne, a? Da, da, mora da stegne. Pa onda. Znači sve gotovo sutra? Jo. Bravo. Zadovoljni su Piroćanci, a vi jeste zadovoljni? Dobro, pa jes. Okej, ovde sve? Da. Vidim je ovaj... Jel prvi put radi Atina u Pirotu ili? Mi smo druga firma, mi smo. A vi ste sa njima zajedno? Pobočavani. A oni su posebno spremni. Da. Svaka čast. Mi smo za pločicu.